Dobrodošli u Sremsku Mitrovicu. Nadam se da ste spremni za našu kvizneno popravnu emisiju. Kao i svakoj instituciji, važna su pravila, a pravila kažu: dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Hvala na gostoprimstvu, vidimo se, idem da tražim takmičare. Mili moji, dobri moji, evo nas, Sremska Mitrovica, divan grad sa velikom istorijom, tradicijom itd. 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 Da vidimo ko želi da se igra kviza. Dobar dan, dobri gospodine, ja sam Uroš, kviz Štoperica, poštovanje. Hvala, moje poštovanje. Drago mi je. Da li možda želite, dobri gospodine, da se igrate sa nama? Pa, ako nisu teška pitanja. Bob, sad, jesu, ali značite pa. Sve. Odlično. Idemo da si igramo kviza. Hvala puno što želite da učestvujete. Ali, da li znate pravila? Pa, ma, možeš li mi ponoviti? Gledao sam par puta. Možemo da ti, znamo se što kažu. To, dobri moj. Pazi ovako. Prva runda, pa druga runda. Prva runda, tri pitanja. Dobro. Svako pitanje po 1000 dinara. Ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače umesto tebe da odgovaraju. A tražimo ljude, evo, na primjer, tražimo nekoga ko je nekad nekome udelio neki kompliment. Dobro. To je skroz okej. Posle ta tri pitanja imaš zagarantovanu sumu od 3000 dinara. Idemo u rundu broj 2, gde te čekaju 6 pitanja po 2000 dinara, tri vrste pomoći, ukupno može dati 15. Pomoć. Minimum 3, sve, pazi. A? Kakav kviz, reci. Odlično, odlično. Hoćemo da idemo? Može. Ajmo odmah, runda broj 1, evo tu su nam dame, da pitamo dame naše. Dobar dan, dobre dame, izvinite što vas uznemiravamo, da vas pitamo samo nešto. Da li ste nekad nekome udelili kompliment? Kako da? Kako ne? Odlično. Pazi do. Ovo je jako teško pitanje za vas. Kaže, kako se na slovo L zove pecivo u koje stavljamo pljeskavicu? A? Lepinja. Lepinja, svaka vam čast. Divni ste. Jako laka pitanja. Pa dobro, ovo za prvu rundu, da ne budu teška. Da. Vi ste divni što ste pomogli, hvala vam puno, vidimo se. Idemo, gospodin, na bajsu. Ponika, gledaj kako je dobra. Dobri gospodine, ja se izvinjam što vas uznemiravam. Ako može samo pitanje, mogu ja sa vama da vas pitam. Da li ste nekad nekome udelili kompliment? Jel jeste? Ćao, ćao. Jel jeste, stvarno? Hoćete vi brže, mogu ja. Da vas pitam, Beonjača, koji je deo čega? Beonjača je deo čega? Oka. Beonjača je oka, rekao je, oka, bravo, hvala. Rekao je čovek, Beonjača deo oka, ja priznajem. To je to, šta da kažem? Ništa, idemo dalje. Idemo dalje, izvini, molim te. Brate, nemoj to da mi radi. Izvini, prosto ovde moram kada nađem nekog pomagača, držim ga, čuvam ga, ko zenicu u oku, da ne kažem u Beonjači. Samo od osnovne trčao i bavio. Fizičkim aktivnostima. Ja sam stigao gospodina i on mi je dao tačno odgovor, ne znam koliko se čulo. Rekao čovjek, Beonjača, odelio kompliment, meni je tako odelio kompliment. I odvezao se bajsom. Odvezao se in the sunset. Na ponici. Ali dobro je ponik. Ponici ili poniki? A brate, ja bih rekao dublet. Poniki. E, sad ćemo pitamo, dobar dan, može neko da pomogne da osvoji gospodin 3000 dinara? Zanima nas samo, da li ste nekad nekome udelili kompliment? Jesam, supruzi svaki dan. Svaki dan? A, pa onda je to divno. Suprugo, je li to istina? Istina, svaki dan, lepi komplimenti. Pa sad ovo. Teško pitanje, mnogo teško. Mnogo teško. Uvek. Da li se Sremska Mitrovica nalazi u Bačkoj ili Srem? Srem. Moj konačan. Evo sad vidim. Sre... Mu! Jel ne? Mu! Gospodo! Gospodo, znači mu! Hvala veliko, divni ste. Imamo zagarantovanu sumu. Čako je. Imamo 3000 dinđi. Čo bre? Idemo u rundu broj 2. Dnevnica. Dnevnica? Ajmo, uzao sam u dnevnicu, baš te briga. Ajmo. Imamo nas, dame i gospodo, runda broj 2. Alene, da li si spreman? Naravno. Jel znanje na nivou? Pa, nadam se. Nadaš se. Jel imaš tremu? Pa malo, onako. Pa malce, a? Čisto, onako. Pazi, prvo pitanje neće biti toliko teško, da probijemo led, prestane trema i onda osvojiš sve ove parice. Idemo dalje. Na pitanja, idemo dalje. Može? Može. Pitanje broj 1, može odmah. Može. Po kojoj tituli je poznat vampir Drakula? Vreme sad. Grofovskoj. Si siguran? 100%. Milion posto? Milion posto. Možda je bio sultan? Nije. Bio je grof. Bravo, majstore, tačan odgovor. Grof Vlad Cepeš. Grof Vlad Cepeš. Vlad, from Transilvanija. Tako je. Znači ga zvali Vlad the Pug. The Imperial. Da, zato što je nabio ljubi na kolac i na one kopne. Kažu da se kupa u krvi. Ne znam. Ba dobro, Kleopatra mleku, može on u krvi. Da, ko zna. Ali bravo, svaka čast. Inače, ne znam da li si znao.
da je vampir jedina srpska reč koja je prihvaćena u celom svetu. Prvi vampir Sava Blagojević. Savanović. Ne, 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 to je najpoznatiji. A prvi je bio Sava Blagojević. Ne, ne, tako nešto Blagojević, okay. Da, a Blagojević? Sava Savanović je najpoznatiji. Vodenica tamo blizu. Da, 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 da. Ovo je neki Blagojević bio prvi. Idemo da. Pitanje broj 2. Dobro. Lewis Hamilton i Sebastian Vettel se takmiče u kom sportu? Vreme neka krene sad. Formula 1. Formula 1. Jesi to siguran? Pratiš Formula 1? Ne. Evo, aplauz je počeo. Bravo, tačan odgovor, jajde, dajte publiko. Vidi, a, i oni su znali, neko iz publike znao, rekao, ma, to je Formula 1. Idemo, formula. Idemo, idemo Niš. Tačan odgovor, Formula 1, ovaj, ništa, šta drugo ti pitam, pratiš neki drugi sport, nešto gledaš? Slabo, ono, više gejmujem. Jao, nije sledeće pitanje gejmersko, ali dobro. Malo istorije. Okej. Okay. Da vidimo kako ćeš se snaći. Za sad si bio dobar, pazi. Imamo još 4 pitanja, sve 3 vrste pomoći su ti ostale. Dobro. Pazi ovo. Kraj koje reke se odigrala Marička bitka 1371. godine? Znači, pod kraj koje reke bila Marička bitka? Šta misliš? Jo, znam. Imamo još 11, 10, 9. Možemo i neku pomoć može, ili da kažemo? Može, pomoć. Pomoć, koju ćemo pomoć? Srč. Srč, da ne kažemo pretraživač? Pretraživač. Molim vas za pretraživač. Let's search it, my friend. The battle, Marička battle. Dobro. In 1371. Near which river was fought? Može, znači kaže. Može, znači sad ću da restartujem štopericu i da kažem vreme neka krene... 3, 4, sad. Kaže, Marička bitka, gde je bila? A? 11? 10? Pa 9? A, pa tu piše, pa ime kaže. O, 6? Na, da, na reci Marici. Eto, je li to trebalo da tražiš, mili moj? Pa mili moj Alene. Aj, oprosti mi, zaginuo sam sinoć malo, pa nisam baš svež, znaš. I ja sam, tako da... Znam te, znaš me. To je ali, to. Tačan odgovor, pa Marica, Marica. Mislim, no, pazi, no, no. Nije lako pitanje u smislu da je možda trik pitanje. Pa mislio, pomislio sam, rekao, ajde. Da li je očigledno, pa nije, evidentno, ali pokraj Marice, priznajemo, nije nas pretraživač ovaj omeo, vraćam sekunde, iskoristio si jednu pomoć, ostala su još 3 pitanja i još 2 vrste pomoći. Dobro. Idemo dalje, može? Može. Pitanje broj 4 kaže ovako, kako se zove preprodavac automobila iz TV serije Mućke, vreme sad. Jo, gde si njega našao, brate? Aj, znači, izvini, brate, da sam preprodavac znao. Preprodavac sa tom. Jest. Pa tu je jedan od ovih glavnih, mislim, nije baš, ali, znaš, tu... Da nije trigger? Pa ne, neko, ili pomoć, ili da kažeš konačan, pa nek ide život. Ali ajde, ako nisi imao tri... Ajde, neka pomoć da bude. Ko ćemo pomoć, hoćemo... Šta imamo, da zove? Da ti ja olakšam ili da preskočimo pitanje? Ajde, preskoči. Da preskočim? Preskoči, nisam sigurno. Preskače, mili moj, inače to je bio Boysi. Boysi, ja, ima posle su radili seriju za njega posebno. Kad on i bio u Beogradu čovjek. Treba, da. Trebao sam pomoć ovo da mi ti ja kažem, a da sam ti rekao, Trigger, Denz ili Boysi. Boysi bi bio sigurno, da. Znači, ja te je mišamo pobjegne. Jeste, posle mora pobegne, su tele ga roknu i to, da, da. To je to. Sve znam, ali da. Ali dobro, nekad dobro, sad, ništa. Idemo dalje. Idemo dalje. Dobro si iskoristio pomoć, što kažu, preskočio, ali dobro, idemo dobro. Dalje. Sad imaš za garantovanu sumu 3, a možeš uzeti 13, jer kao zbog ovog preskočeno 2. Dva pitanja do kraja, još jedna vrsta pomoći. Okej. Okay. Tako da, Alene, želim ti svu sreću. Pazi ovo sad. Kako se zove najviši sveštenički čin u Rimokatoličkoj crkvi odmah posle pape? Vreme sad. Oprosti mi, pape! Kako se zove? Papa je glavni, on ispod njega. Može pomoć. Može, mili moj, može pomoć da ti ja dam 3 ponuđene odgovora, jedan je tačan. Okej, okay, pazi ovako. Restartujem štopericu i kažem, znači, kako se zove najviši sveštenički čin u Rimokatoličkoj crkvi odmah posle pape? Da li je to biskup, kardinal ili nuncij? Vreme sad. Znači, biskup, kardinal ili nuncij? Ja bih rekao... 13, 12... Kardinal. 11, 10, da kažemo kardinal. Da to bude konačan odgovor. Tačan odgovor, majstore! Kardinal, onaj kardinal Rišelje. Yes. Iz 3 musketara ili čega. Da, kardinal, tačan odgovor, bravo. I ostalo je još jedno poslednje pitanje do kraja. Ali ću se ja pitati, kako stojiš sa filmovima? Jesi te već pitao, nisam? Ne, ali dobro, onako, volim filmofil sam, poprilično. Dobro, šta voliš da gledaš? Ove pa sad sam reakcije? U nekim, ne, sad sam u nekim ono, sci-fi hororima, ono starijim nekim, okay. Od prilike iz 50-ih. A znaš koji je naš prvi horror film snimljen?
Leptirica. Tako je. Ete, zna čovjek sve, ne može ga prevariti. Sve po malo. Pitanje za tebe za 13.000 dinara bez pomoći glasi ovako. Koja glumica se proslavila filmskom ulogom superheroine Wonder Woman? Gal Gadot. Tačan odgovor! Pa bravo, majstore, bre! 13.000 dinđi, dajte vam odmah čovjeku da damo zna ko je Gal Gadot. No, i ostalo, ne bi. Ko ne zna nju? Iz Lebanona, ili tako, ne? Ja je mogu, ja mislim da je... Ne. Ne? Mia Khalifa iz Lebanona, ova je... A znaš za Miju, druže? Ne, ona je isto tamo negdje. Muškarci, ako vi ne znate, googlajte, bre. Ali čuo sam da je Mia Khalifa izašla iz industrije. Jel da? Da, jako sam se smorio zbog toga, da. Ali dobro, ništa, nek rađa sinove snima filmove, što se kaže. Sad ide. Ja treba da imam, koliko ima tu, a? 3, 4, 5, 6, hoćeš konobarski? Aj konobarski, molim te mi reci. Fali dve, brate. Fali dve, ništa, dajte čovjeku. Konobari, što kaže, nisi imao salatu, 350 dinara, sok, 24, 400, znači od 1600. 80, moraš dodat to, 80, znaš, pa će ti oni zaokružiti, to, da, ne smiješ da kažeš okruglu cifru, bre. Ale ne, ozbiljen si, šta ti kažem, drago mi bilo da si učestvovao, zanimljivo mi bilo da te propitam svašta nešto znaš, čestitam na nagradi, nek si mi živi zdrav, u zdravlje da potrošiš, pa se vidimo na tom indeksu posle. Naiđite. Oh yeah, ćao majstore moj. Eto ljudi moji, neko prati Gal Gadot, neku Mia Khalifu, a mi idemo u rundu broj 2. Što bi rekli stari Rimljani, alea iacta est štopericaja, što znači štopericaja je bačena i tražimo takmičare. Također, Fortuna mi je dala blagoslov u potrazi za takmičarima, nadam se da ću imati sreće. Ajmo da vidimo koga ćemo naći danas. Temuran dan u Sremskoj Mitrovici. Dobar dan, mlada damo, izvinite ako se uznemiravam, ja sam Uroš. Ja sam Dušica. Drago mi je, Dušice. Da li, Dušice, želiš da učestvuješ u kvizu štoperica? Pa ja malo žurim. Ne, veruj mi, ne, brzo ćemo. Nisu teška pitanja, osvojiš pare. Ajde. A, hoćemo? Ajde, je, Dušice, to mi kaži. Pazi ovako, da li znaš pravila kviza? Znam, gledam kviz. Ajde, kažem koja su pravila. Prva runda, tako je, pitanja. Tako je. Pitamo prolaznike. Bravo. Ali uvek ima neka začkoljica. Ima, koju ćemo sad začkoljicu? Šta misliš ti, nešto? Hoćemo, ajde, recimo... Voliš ti palačinke? Volim, hoćemo, ko voli palačinke, on može da nam pomogne. Može. Je li to okej? Okay? Može, okay. To okej. Okay. Onda idemo u drugu rundu, tu znaš, ima 6 pitanja, 3 vrste pomoći. Ugovorno možeš dati 15.000 dinara, sve ostalo istorija. Daš. To, Dušice, kraljice, ajmo idemo da vidimo, da pitamo nekoga. Ajde. Da nam pomogne. Možda mlade dame da nam pomogne, izvinite, mlade dame, da li volite palačinke? Da. To nas zanima, da. Pa sad ovo, da li znate šta je veće? Teško pitanje. Kaže, 3/4 ili 2/2 bundeve? 3/4 ili 2/2? Naravno 2/2. Pa divni ste, tačan odgovor. To je jedno celo, što se kaže. Hvala vam puno, malo trik pitanje, ali nije se zbunila naša pomagačica. Idemo sada dalje da vidimo ko će da nam pomogne. Da vidimo ovdje neku gospodu. Možda žele, Dušice, znaš ti ovdje nekog, možda ti da pitaš nekog prolaznika. Ajmo s druge strane, vidim da ima dama, ovo obično dame. Evo, devojku ćemo pitati. Dobar dan, mlada damo, izvinite, može pomoć jedna. Da vas pitam, da li volite palačinke? Da, volim. Stvarno, najviše? Ne. Sa džavom ili kremom? Sa šećerom. Sa šećerom, opa, to nisam očekivao. Bravo, pa je sve sad. Jako teško pitanje. Kaže, kako se zove meso koje dobijemo od ćurke? To moram baš biti ja. Mora. Kako tako da dobija meso koje dobijamo od ćurke? Pa ćuretina. Pa ćuretina, tačan odgovor. Evo. Hvala. Hvala veliko. Vidimo se. Ćao. Eto, odlično, pomogla nam je mlada dama. Imamo još samo jedno pitanje i idemo u rundu broj 2. Jel žurite da vas pitamo brzinski jedno pitanje, ako može? Dobar dan, desi bebići. Da li volite da jedete palačinke? A? Odlično, pa je sada pitanje, kaže teško. Gde se pojavljuje karijes? Karijes na zubima. Na zubima. Tačan odgovor. Divni ste, hvala na pomoći. Sve najbolje, uživajte u danu, prijatno. Dušice, bogam, imala si sreće. Super, da. Stvarno je bilo super. Da li znaš da mi nekad pomagače tražimo vekovima? Znači, da si me odlično prošla. Ti si prošla vrhunski. Tako da, ako sad imala sreće, nadam se da ćeš imati sreće u rundi broj 2. Ja se nadam. Gde idemo sad? Super. Jel može? Čekaj. Ajmo.
Dame i gospodo, evo nas, runda broj 2. Fina, mlada, lepa Dušica je sa nama. Kao što znate, spremna da odgovara na pitanja koje ću ja postaviti. Da li su teška? Ne znam, vidjet ćemo. Dušice, šta ti misliš? Nadam se da nisu. Jo, ne znam, čitao sam, pazi, gledao sam, neka su laka, neka su teška, zavisi šta znaš. Ima neka oblast koja ti ide, koja ti prija, koju znaš, onako 100% što se kaže. Vidjet ćemo. Sve ne bi da odajem, tako ja, je. Bravo, ja ne bi tu sad izmalerisao nešto. Je. Imaš tremu? Malo, ajde, sad ćemo da razbijemo tu tremu prvim laganim pitanjem. Pa kaže ovako, koje je boje krug na japanskoj zastavi? Vreme s? Crvene. Si sigurna? 100%. Možda je rezedo? Crvene nekud. Pa točan odgovor, vidi, opa, ne da se zbuniti naša takmičarka. Crvene je tačan odgovor, bravo Dušice, idemo odmah na pitanje broj 2. Pazi ovako sad, na kom kontinentu živi najviše vrsta sisara torbara? Vreme sad. Australija. Jesi sigurna? Baš tamo? Mislim da da. Tačan odgovor! Dušice, majstore, Australija, Australija je beautiful. Kako ima, kaže, sea, water, Australija. Da, ima, kaže, najviše kengura i tasmanijskih đavola. Inače, tasmanijski đavoli vjerojatno imaju Tasmani, jel? Inače bi se zvali australijski đavoli. Ali dobro. Idemo dalje, može? Može. Dva pitanja si jako dobro, jako brzo odgovorila, znala si. Vidjet ćemo sad da li znaš pitanje broj 3. Pazi ovako. Crnogorci ovo jelo zovu skorup. A po kom imenu je poznatije kod nas? Vreme sad. Šta je skorup? Može pomoć. Koju ćemo pomoć? Preskoči, pretraži, olakšaj. Olakšaj. Olakšaj, da ti ja olakšam, a? Hajde. Jesi siguran? Ako je... Hajde. Može, olakšam, pazi, dajem ti 2 ponuđena, jedan je tačan. Okej? Okay? Okej. Okay. Znači ovako, Crnogorci ovo jelo zovu skorup, a po kom imenu je poznatije kod nas? Restartujem sekunde, ja ću ti reći da li je to kajmak ili krompir. Vreme sad. Kajmak ili krompir? Što misliš? Jelo. Mislim da je kajmak. Da kažem mi kajmak. A? Kajmak, pa šta nam Bog da, 50-50, ali bravo, legendice, kajmak je tačan odgovor. O, imali smo sreće, ovo realno ni ja nisam znao. Ovo, mislim, nije sada ja nešto kao znam, nego prosto, eto, nisam čuo za ovu crnogorsku reč. Tako da, dobro što smo iskoristili pomoć, bravo. Restartujem štopericu, idemo dalje. Ali, pre nego što odem dalje, mlada damo, da ja pitam tebe, šta radiš, čime se baviš, ali imaš neki hobi, studiraš itd. itd. Bavim se fitnessom. Stvarno? Tako je. Da, držim individualne treninge. Super. I za sada je to. Mens sana in corpore sano. Eto. Molim, lepo. I latinski cepam, nema me država. Bravo, Dušice, šta ti kažem, super i treba, kaže, ko se bavi svojim telom, on to mora čovjek. To je instrument tvoj, ako tu se zapustimo, šta smo uradili? Okej, okay, idemo dalje na pitanje broj 4. Imaš još 2 vrste pomoći i 3 pitanja do kraja. Može, spremna? Može, spremna. Pazi ovo. Kako se na slovo A naziva strana kovanog novca gde se nalazi glava, to jest lice? Vreme sad. Znači, ne bi imao blajeres. Kako se na slovo A naziva strana kovanog novca gde se nalazi glava, to jest lice? Anfas. Pomoć. Ajmo, koju ćemo pomoć? Pomoć, pretraži. Pretražim, ajmo da ima. Dajte nam taj naš dragi pretraživač, da vidimo šta nam kaže pretraživač. Kaže... Da li želiš da ti pročitam pitanje? Može još jednom. Znači, ja kažem, kako se na slovo A naziva strana kovanog novca gde se nalazi glava, to jest lice? Jesi pronašla? Da. I mogu da restartujem štopericu? Može. Znači, vreme neka krene sad. Znači, kako se zove na A ta strana? Avers. Avers, jesi sigurna? Da. Jel tako lepo piše? Tako piše. 100% piše. 100%. Evo i meni piše avers, pa to je tačan odgovor. O, izvini, Dušice, malo moramo se grubo našaliti, prosto šta ćemo da nam bude malo zanimljivije, ali ne daš se zbuniti. I to je tačan odgovor, avers. Inače, avers je na kovanom novcu njena prednja strana, to je lice, a revers je njena poleđina. Mislim da je revers ono kad uzmeš za revers bi znala da je bilo pitanje, ali ovo da. Ali ovo je teško. Dobro, ništa, nešto svaki dan naučimo. Idemo dalje, 20 sekundi, imaš još jednu vrstu pomoći, a to je preskok. I to je to. Idemo, još 2 pitanja. Može. Spremna? Da. Ajmo, imaš dalje šanse za 15.000.
Kaže, kako se zove glumac koji je poznat po ulozi Šojke u TV seriji Sivi dob? Vreme sad. Preskoči. Da preskočim? Tako je. Kako ovo da preskačem, ova glumačka pitanja? Domaće serije mi nisu jača strana. Nisu, a? Ne. Gledala Montevideo? Slabo. Slabo? Da. Ćao. Nešto. Vraćam se tu, preskačemo pitanje. Inače, ja ću ti reći, da li znaš koji je glumac? Zoran Cvijanović. Znam. E, Zoran Cvijanović, mladi Zoran je igrao u TV seriji Sivi dom. Inače, veliki pozdrav za Zorana, to je moj kolega iz pozorišta Boško Buha. Igrali smo zajedno u raznoraznim predstavama, tako da, eto. Ništa, okej, okay. Nismo znali, sad znamo, sve okej. Okay. Iskoristili smo sve vrste pomoći. Dobro. Ali imamo još jedno pitanje do kraja. Ajde. Uf, malo na sport. Uf. Malo na olimpijske igre. Malo na koji južnokorejski grad je bio domaćin zimskih olimpijskih igara 2018. godine. Vreme sad. Južnokorejski grad. Domaćin zimskih olimpijskih igara 2018. Ne znam šta ti kažem. Ne znam kako ti pomogne. Jedva ću izgovoriti ovo isto ime. Jekaterinburg. Ne. Johannesburg. Pyeongchang. Da, pošto Johannesburg je Južna Afrika, a ovo je Južna Koreja. Južnokorejski grad kaže Pyeongchang. Eto, bila da si, mislim, nisi imala da si tražila ti nešto da ti pomognem. Da. Znači, kaže Seul, Pyeongchang, Busan ili Nampo. To su sve gradovi u Južnoj Koreji, ali u Pyeongchangu su bile zimske olimpijske igre. Dobra moja dušice. Što bi rekli Južnokorejci, nađenem ta saro o iga djogin jođa. Meni mi gane nu pargano pufmo ninen jođa. Gani mon ga šika wiki gara digen jođa. Gure no e djogin jođa. A? Sve si mi rekao. Šta ti kažem? Idemo dalje. Dajte nam taj papirić od 3000 dinara za garantovana suma za dušicu. Bili smo blizu, budžetom malo je falilo, ali nas je Pyeongchang omeo. Molim te, samo pokaži da vidimo da je nije... Aha, sve je tu. Eto, taman. Ja ću da dodam još pola pa da krenem u te treninge, što se kaže. Moram malo i ja da, da popravim svoju liniju. Ali hvala ti što si učestvovala. Hvala vam. Divna si bila, dušice. U zdravlju da potrošiš novac. Ćao. Pa se vidimo i čujemo. Eto, mili moji, neko kaže Pyeongchang, neko Pyongyang, a mi kažemo... Idemo dalje. To bi bilo sve od naših takmičara za danas, dragi gledalci, a sada malo ja. Štoperica mi je dala 20 sekundi da vam pokažem kako se vezuje brodski čvor. Inače, moj tečaj je bio Nikola Vrabac, takozvani Johnny Vrabac, po kome je pisan onaj Jack Sparrow, ali nije ni bitno, on mi je pokazao tri osnovne vrste vezivanja brodskog čvora. Dakle, šta je najvažnije? Prvi, prebacimo preko jedno, preko druge i dobijemo ovaj osnovni, znači jedno čvorni čvor. Idemo dalje. I prebacimo još jednom i dobijemo dvočvorni čvor. I ovo je treći, najpoznatiji od svih i najčešće se koristi. I to je brodski tročvorni čvor. Hvala što ste gledali, nadam se da ste obratili pažnju. Sve najbolje i vidimo se drugom prilikom.